Poštovani gledalci kanala Samo skuteri, ja sam Nikola i danas ćemo razgovarati o kupovini nove kacige. Dobrodošli u udruženje na 2 točka. Ima nekoliko faktora koji utiču na izbor pravilne kacige. Prvo, da li je osoba koja kupuje kacigu početnik ili je već pre toga nosila kacige, tako da otprilike ima uvid i zna kakav tip i model kacige želi. Druga stvar, koji tip motora vozi, da li je to skuter, da li je to, neki, da li je to neki sportski motor. Znači, da li mu treba eventualno neka putna kaciga ili jet kaciga, da li vozi cele godine ili samo tokom sezone, da li kad je vruće, hladno i tako dalje. U principu, kaciga koja najviše voli da se vozi u nekom ravno sedećem položaju, jer tada ventilacije i ventovi najbolje rade svoj posao. Kaciga koja ima integrisane sunčane naočare, ima pripremu za pin lock, ima pripremu za komunikaciju, i generalno, recimo, ovo je jedna od kaciga koju ja rado preporučujem početnicima. Veličina se bira po obimu glave, znači svaka veličina ima određeni obim u centimetrima. To je jedna stvar. Druga stvar je, ajde da kažemo, s probanjem kacige, s tim što svaka kaciga ima specifičan svoj oblik školjke, kao što svaki čovek ima specifičan oblik glave. Kaciga je ipak deo zaštitne opreme, to je jedna stvar. Znači, bukvalno, pogotovo kad je nova, kad je nenošena, neprobana i tako dalje, kaciga mora da bude, mislim, da se osjeća određeni pritisak na obrazima, pošto je moment gde se ona najčvršće drži za glavu, da se osjeća određeni pritisak svuda i u kruni glave, bukvalno do momenta neprijatnosti. Znači, do trenutka da osjećate da vas nešto toliko žulja da će to eventualno preći u bol neki. Iz razloga što svaka kaciga od nošenja, naravno u zavisnosti od količine eksploatacije, u nekom trenutku popusti. Ta trenutna blaga klaustrofobija i neprijatnost vremenom prestaje i nestaje. Mora da bude, kažemo, fit knap, da nema previše prostora u unutrašnjosti kacige, baš iz razloga tog koji smo malo prespomenuli, da kada ona popusti da ne dobije ipak previše lufta na samoj glavi, i to nema efekta, onda to više nije kaciga. Da li, recimo, da li ovu kacigu neko može da vozi ko vozi skuter od 50 kubika, od 500 kubika, touring mašinu ili neki sportski motor? Ovo je više touring priča, to smo rekli na početku. Znači, touring je oblik same kacige, nema neke preterane agresije, nema preteranih spojlera i tako dalje. Ovo je kaciga koja više voli da se vozi u nekom ravnom sedećem položaju, što automatski znači da pogodna je za skuter, bukvalno od 50 kubika do 500 kubika, i za neke, prosto eto, za neke motore na kojima nemaš potrebe da se savljaš ispod vizira, naravno, pri tome mislim na sportski, zato imamo neke drugačije kacigice, ali da, ovo je onako prava izvorna touring kaciga. Ovom prilikom želim da vas podsjetim da kao članovi udruženja na 2 točka imate 10% popusta u Motoshop garaži na sve regularne artikle.
10% popusta u prodavnicama Max Moment i 15% popusta na celokupnu moto opremu u Moto Revolution shopu u prodavnicama u Lajkovcu i Nišu, kao i 10% popusta na njihovu celokupnu ponudu motopneumatika. To su veliki razlozi da postanete članovi ovog udruženja i uživate u ovim benefitima, a detalji su u opisu videa. Evo ovde pored tebe se nalazi još jedna koja je skoro 3 puta skuplja od ove koju si ranije držao. Jeste. Zašto je ona skuplja i u čemu se ona razlikuje? Evo, najveća razlika, možemo da primetimo i sami, je u obliku same kacige, po položaju ventilacija i samih spojlera možemo da zaključimo da je ovo sportska kaciga. Druga i jeste jako bitna razlika je to što ova školjka je izrađena od kompozitnih materijala, što znači da je nešto lakša i da, ajde da kažemo, da drugačije upija kinetičku energiju pri nekom, ne daj Bože, padu. Ima double D kopču, ovo nema mikrometrik plastičnu kopču, ovo ima aluminijumsku double D kopču, što je opet malo smanjuje težinu, a daje dodatnu pouzdanost jer je ovo trkačka kopča. Nema ništa od opreme, ova recimo ima sun visor, ova nema jer je to praktično i ne treba, jer je ovo sportska kaciga dizajnirana je za sportske vožnje, stazu i tako nešto. I praktično je srnčane naočare i ne trebaju od opreme, ima samo Airfit sistem koji je tu da bi dodatno učvrstio pritisak kacige jastučićima koji se napumpavaju zbog nekog eventualnog pomeranja glave u toku vožnje, da ono još čvršće se uhvati za glavu. Eto, to su neke od najbitnijih razlika između ovog i ovog modela. Sad imamo još jednu varijantu, sad, da kažemo između sredina, zlatna sredina, sport touring varijanta. Ovo bi bila onako univerzalna kaciga u smislu da može da se provoza bukvalno i na skuteru i na sportskim motorima, znači može da istrpi različite varijante vožnje u smislu od ravnog sedanja do nekog pogrutog. Isto je izrađena od kompozitnih materijala sa double D kopčom, ali s obzirom da je sport touring, da je namenjena za neko duže, da kažem, nošenje na glavi, za neko uživanje u vožnji, ima dobru količinu dodatne opreme, to mislim na sunčane naočare. Ova kaciga takođe ima Airfit sistem, dobije se sa njom i pin lock, ima pripremu za komunikaciju, postoje i karbonske varijante iste kacige, sa njom se recimo dobija i dodatni zatamljeni vizir, kao i za ovu isto. Doduše za svaku od Skorpionovih kaciga može da se dokupi vizir po želji i boji koja vam odgovara. To je otprilike tri najbitnije razlike između, da kažem, modela i namene full face kaciga. Pin lock je anti-fog folija, ovo su pinovi, ovo su ovde pinovi na kacigi. Pin lock se sa unutrašnje strane vizira bukvalno zategne između ovih dva pinčića. On napravi vakum, prijanja sa druge strane na vizir i prosto sprečava generalno sprečava da se pojavi kondez ili magljenje u toku vožnje kada je kaciga potpuno zatvorena, a to se dešava kada je velika temperaturna razlika unutar kacige i van nje. Evo sada, na primjer, po ovom malo hladnijem vremenu, s obzirom da je januar, kada zatvorite kacigu, vruć vazduh iz nosa će vam napraviti kondenzaciju i odmah će se zamagliti kaciga. To u stvari pin lock sprečava. Sprečava pojavu tog kondenza, tako da u svako doba
dana i to jest po velikim temperaturnim razlikama možete da vozite zatvorenu kacigu bez pojave kondenzacije. Na svim modelima se unutrašnjost kompletno može skinuti, znači periva je i tako dalje. Ima emergency, da kažemo, pull za obraze na tri drikečića. Ovo je isto za ne daj Bože u slučaju neke povrede, to jest pada. Trgne se obraz napolje, jedan drugi, zbog nekog eventualnog lakšeg skidanja kacig je sa glave povređenog, jel? S tim što kada se sve ovo poskida, vidi se da su unutra postoje ostavljene ti kao soketi to jest rupe za zvučnike i onda se lagano komunikacija montira, to jest žice se isprovlače. Postoje tu kanalići gde oni mogu da prođu i nosač za komunikaciju se montira sa željene strane, uglavnom je to na levu ruku, to je sa leve strane. Montira se nosač na koji se stavlja komunikacija i to je to, nije to neki komplikovan posao. Spominjali smo i jet kacige. Dobro. Pored neke njihove bezbednosne uloge, otvorena je brada. Dobro. Uvek je to znak pitanja, jer pad ne bira kubikažu, jel? Tako je. Ali opet sa druge strane postoji komocija. Postoji komocija. Ovo je recimo konkretno onako prava, ajde da kažemo, gradska jet kaciga. Komocija u smislu što je ovo lakša kaciga u proseku od full face-ova za 300-400 grama, što možda ne zvuči mnogo ovako kada pričamo, ali kada nosite na glavi znatno je veća razlika. Druga stvar, da, naravno, kada je napolju vruće, ovog leta je bilo, boga mi, preko 40 stepeni, to znamo svi koji smo bili na ulici. Jedino jet spašava situaciju, jer ipak, mislim, bar dok vozite, ovaj vizir ne sprečava mnogo vazduh da ulazi ispod brade. To znači da je sama vožnja apsolutno prijatnija nego u full face-u. Sa druge strane, da, apsolutno se slažem, iako i ova kaciga ima isti sigurnosni sertifikat kao i full face-ovi 2206. Apsolutno se slažem da nema taj trenutak da vam zaštiti bradu prilikom nekog eventualnog pada, tako da, eto, nekim početnicima, da, ne savjetuje se bar neko vreme dok se ne uvozaju godinu, dve, da počinju vožnju sa jet kacigom. U Max Momentu imamo Suomi, to je stara dobra italijanska, sada trenutno više nije italijanska, sada je u vlasništvu KVT-a, pošto imamo i njega. To su Indonežani, znači imamo KVT, imamo Suomi i imamo UFO, to je italijanska motocross oprema. Sad, razlika je evidentna, nema šta. Nema šta, ovo se vidi da je off-road kaciga prvo po kačketiću, po obliku same školjke. Konkretno ovo je kaciga koju mi često traže za kvad iz razloga što ima integrisani vizir i ima sunčane naočare. I ajde da kažemo da je ovo generalno kaciga dizajnirana za vožnju kvadova. Postoje i otvorene kacige ovoga tipa koje nemaju vizir, nemaju naočare, predviđeno su da se nose sa onim Google s naočarima, jel? To su kacige dizajnirane isključivo za motocross i za off-road vožnju. I čemu služi taj prednji gore kao kačketić? Pa, kačketić generalno služi da kada ste na putu van asfalta negde, pored puta, da skine sa kacige, da skine sa lica grančicu, granu, list i tako dalje. Znači, ima svoju funkciju. Da li takva vrsta kaciga isto ima opremu za komunikator? Nemaju sve. Ne, uglavnom nemaju.
uglavnom nemaju, pogotovo cross kacige, to jest otvorene bez ičega, nemaju komunikaciju, mislim, nisu predviđene uopšte za vožnju, mislim, voze se po gradu, ima ih, ali uglavnom da nemaju predviđeno mesto za komunikaciju, jer su njeni namjerna da ih stavite i da skačete po šumi sa njima. Pa, osim kaciga mogu da nađu sve što im je potrebno za vožnju motora, mislim na zaštitnu opremu od cipela, pantalona, jakni, što se tiče vozača, čizme, rukavice naravno, do aksesuara koji vam će služiti na samom motoru, torbe, tank torbe, bočne torbe, i aftermarket opreme za vaše ljubimce, od Puiga to znam da verovatno svi već znaju šta je u pitanju. Tako da, bukvalno da, ovde možete kod nas da opremite i sebe i kompletan motor. Nikola, mnogo ti hvala Nema na i čemu. vidimo se negde na drumu. Važi.